Mi baš nekako polazimo iz stajališta da svako od nas može biti hraljivi. Znači svako od nas može u nekom trenutku o sebi misliti da je Bog, da je On sve, znači da služi samo svojim potrebama, da je pun totalnog egoizma, da je u nekim trenucima pun samog sebe, da kad je na vrhu talasa onda ubija sve oko sebe, a inače se iza svega toga krije neki veliki strah. To je, mislim, i suština zapravo tog lika. A mi smo nekako krenuli baš s pozicije, recimo, Jernej i bi, ili kolega Bojan i bi, Jure i bi. Znači, gdje se u nama krije zapravo taj sjeme toga i biostva. Ja sam pun nekih strahova. Ja sam ponekad egocentrik, ja sam ponekad ne fair do ostalih, do ljudi, oko sebe i tako. Mislim da mogu se naći s vama. Ja jako volim igrati u Sarajevu, sad već nekoliko puta sam bio tu, tako da baš uživam. To je neka obrazovana publika, ovako, puno je bilo mladih, to mi se jako sviđalo. Baš smo se bojali jer smo zapravo ta predstava sve, igra sa svim, nema stajalište o ničemu. Zapravo ona u isti koš baca Hitlera, domobrane, partizane, četnike, muslimane, ustaše, katolike, sve to, sve do ničega nema nikakav odnos, sve je samo preko ono šta meni treba, šta ja želim, šta sve to je najbitnije. Malo smo se bojali možda da ne bude nekih uvreda ili tako, ali mislim da je super to publika shvatila, taj naš odnos do svega. Ne.